يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل. يا من يرى ويرى مناط عروقها في نحرها والمخ من تلك العظام النحل. يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل المهيب الأليل. يا من يرى ويرى مناط عروقها في نحرها والمخ من تلك العظام النحل. ويرى خرير الدم في أوداجها متنقلا من مفصل في مفصل. أمن علي بتوبة تمحو بها ما كان مني في الزمان الأول. السلام عليكم. Ništa se ti ne skiraj, malo mi tu bolam, što moram čuti. Hvala Bogu, kad imam. Ovo je jedan spomni paket, kuda prvi sad, pa kala da, kasnije ću onaj. Da vama, sve najbolje. Nastavit, ako Bogu, da uzeti ću tvoje dodatke, znaš, i nastavit ću vam kala da, kasnije. Pa eto, neko bi čovjek vama zvoći da kreći. Ne skiraj. Evo dva dana da skloni ovo tako. Okreći će, ako ne bude on okreći ću ti ja. Kako dođeš posle, reku. Ako ne bude on okreći ću ti ja. Namoj si ti sam skirat, ona nije. Ja. Hvala Bog, kad imam posao. Skromno od njih. Njihovi organizacije. Oni su mene pitali, ima nekoliko, ima moja njena žira, došte da obiđete jed. I da, koji dođe gari. Ma znam, nema potrebe to pričat, zato mi kaže. I eto, ako boda, on će vidjeti da pomogu još ako budu možda. Sada ti igrao niko da me ne vrije. Nema, će te godi, hoće ti. Ima vas kako te Emil zezna, Emil te zezna. Gdje si vidio? Ja. Ovo će skirat. Vidjet.